Gospodin Toliću, po razgovorima sa vama nekako vidim kako brzo godine prolaze, neću joj kažem kako starimo, tek 2018. odlazi i uvek kada razgovaramo, kada radimo ovaj pressing, ovaj presek događaja, uvek nekako vam dam šlagvort da je ova godina po nekoj mojoj oceni bila bolja od prošle, ako ne po nečemu drugom, onda po mnogim tragovima pod navodnicama koje ste ostavili, a koji su bili pravi dar za Piroćance. Pa, ajde od toga da počnem, vi ste već duži niz godina direktor, svaka godina ima neke svoje karakteristike, generalno, koje su karakteristike ove godine? Pa meni je bilo lako da pričamo one prve godine, druge, treće, sada se već puno toga ponavlja i možda postaje monotono, jer ja opet moram da kažem da iza nas je jedna uspešna poslovna godina, da smo radili puno toga, da smo ispunili svoj program, da smo da ćemo opet ostvariti, znači to tek trebamo da vidimo, dobit na kraju fiskalne godine. Dakle, jedna godina koju mnoga preduzeća u Srbiji samo mogu da priželjkuju. Ali su, nažalost, na sreću, te godine se ponavljaju, pa mi otprilike imamo neku istu priču. Ono što je dobro, da kroz te godine i kroz ta investiranja mi na kraju dolazimo do jednog zatvorenog ciklusa, zatvorenog kruga, dakle mi svake godine kupimo dva kamiona, pa onda kažemo dva, pa dva, pa dva, pa evo sad možemo da kažemo da nam je već mehanizacija potpuno nova, možda starosti do 5 godina, tako da su eto to lepe stvari. Ja ne znam da neko javno preduzeće može da iz naše branše da se pohvali sa tako dobrom mehanizacijom, sa tako uspešnim radom. Niko nema 10 komunalnih delatnosti koje mi radimo. Tu treba dodati i čišćenje snega, koje je dodatna obaveza, vanovi komunalnih delatnosti, tu treba dodati gradske stadione, tu treba dodati još puno toga što mi stvarno radimo. I ne znam da li je neko preduzeće u primjenom ovog zakona o zabrani zapošljavanja tako stradalo kao mi. Od 193 radnika u tom trenutku došli smo do 154-5. Tako da, eto, lepa godina. Kažem, kada se skupe te godine u nizu, onda je taj efekat još veći. Mi, otprilike, kako bi rekli domaćini, imamo si doma sve i nama je lepo. Upravo to, sad insistirat ću na tome, rekli ste investicije, ja ću dodati park i tako dalje, šta je različito u odnosu, sve godine imaju nešto kao brat i sestra su slične sve jedna drugoj, ali šta je recimo ovu godinu karakterisalo, kad bi vas pitali šta je ova godina donela posebno komunalcu, odnosno gradu? Pa dobro, mi smo imali, za razliku od prethodnih godina, u ovoj godini tu jednu veliku akciju, sadnje stabala, dakle negde oko 850, 853 valjda tačno, drvorednih sadnica smo mi u ovoj godini, krajem ove godine, sad skoro, pre koliko je bilo to, nema mjesec dana, zasadili, što je stvarno puno. Ako se setimo onih nekih dešavanja kada su uklanjana 2, 3 ili 5 da. Nekih stabala, iz krajnje nužde i iz potrebe svakako, kakva se dizala pompa, galama, ko je sve šta pričao, ovi divni ljudi sa Facebooka i sa tih... Ovi reža, pametni iz mraka. Da, gde mogu staviti tuđu sliku. Pa evo sada 853 zasađena divna stabla, vi ste to propratili i evo pa šta, ništa. Eto, to je istorijska stvar. Ono je kao nenormalno. Lepa je ova godina što se završila kula, dakle mi to nismo radili, mi smo bili inicijatori celog tog projekta. Odnosno, ali ste joj dali dušu. Tako je, naš početak radova je doveo dotle da na kraju se radi i kula. Mi smo sa
ove godine u parku imali onaj lepi sadržaj deči koji je stalno zauzet, sada ne toliko zbog vremena, inače je pokazalo se u praksi da je izrada tog dečeg igrališta bila stvarno pogodak. Imaćemo naredne godine još neke radove da to završimo, ali je svakako naš udeo u tom celom prostoru veliki i radujem se što i kula završena, nismo je radili mi, ali je to lepa stvar koja se desila gradu, a ipak smo i mi na neki način učesnici u svemu tome. Nekoliko godina već kako je donet taj zakon, uredba, šta li je, vi stalno govorite sa manjim brojem radnika. Sada ste me prosto frapirali, 193, a vi imate 150. Tako je. Tako je, i očekivali smo i bila su uveravanja da će se od 2019. dozvoliti prijem radne snage. Nažalost, nije se to desilo. Nije povećana ni plata, također, nažalost, jer naši radnici stvarno imaju niske plate i to stoji. Meni je žao zbog toga, mi imamo sredstva da im obezbedimo veća primanja. Radi se ta igrarija, ja bih rekao, sa tim solidarnim pomoćima. Ove godine, odnosno te 2019. pa i ove je bila 41.800 dinara, to se predviđa i za narednu godinu. To kao trošak poslodavcu, dakle meni, nama, firmi, je negde oko 12,5 miliona dinara, pošto je prošle i preprošle godine odluka bila poprilično nedefinisana, nije se znalo da li treba platiti porez, da li treba platiti samo porez ili ga tretirati kao lična primanja pa platiti i sve one doprinose, zdravstveno, penzijom i tako dalje. Ove godine su rekli da se i to plaća, tako da je to iznos od 12,5 miliona, naš mesečni platni fond je negde oko 10,5 miliona, pa vi vidite, to je cela neka 13. plata i još nešto preko ili jedno korektno povećanje od nekih 10%. Zašto se nije išlo sa tom normalnom merom, nego se ide sa tom nekom solidarnom merom, ne znam, ali svakako da se ta solidarna mera vama ne beleži u onaj penzioni deo. Svi ćemo nekad stići do te penzije, tih prihoda tamo nema. Dakle, imat ćete umanjenu penziju. Kada dođe do povećanja plate, kada se kaže 5% povećanja, neće se uzimati u obzir taj iznos, nego će biti onaj stari. Tako da ima tu bezbroj manjkavosti. Zašto se to uradilo? Zbog Međunarodnog monetarnog fonda, zbog koga već ne znam, ali smo svakako sa tim niskim platama, sada su nam od onog uzetog vratili 5%. Dakle, to nije povećanje, to je samo povraćaj onoga što vam je neko uzimao 4 godine, a i naredne godine će nam uzimati 5%. Ostala je ta mera o zabrani zapošljavanja. Skoro smo čuli podatak da to plano u Kragujevcu dugo je 17 milijardi dinara, pa je to nešto što zastave Kragujevac, pa se vuklo i tako dalje, nebitno. I oni imaju 444 radnika. Ta mera je neke pogodila, nas stvarno jeste pogodila, neke eto i dalje imaju tu komociju da jedna to plana ima 444 radnika, ako je to Kragujevac veći od nas 4 ili 5 puta. Tako da, eto, mera koja je u zbiru dala neke efekte, ali je pojedinačno napravila mnogo, mnogo onih sitnih grešaka, a mi smo, eto, što bi rekli naši bivši prijatelji Amerikanci, kolateralna šteta. Kad govorimo o solidarnoj pomoći i o vašim finansijskim poslovima, vi ste imali državnu revizorsku komisiju i kako su njihovi rezultati, kako su njihovi, da tako kažem, kako je njihov uvid u sve? Da, evo da vam kažem i oko te solidarne pomoći. Dakle, meni je prvo neprijatno da jedna takva firma kao što je Komunalac bude korisnik socijalne i solidarne pomoći. Dakle, mi smo jaka, snažna firma koja može obezbediti radnicima pristojnu platu. Nažalost, mi smo potpali pod tu meru zbog takvih i takvih odluka vlade. Znači, zabrana povećanja plate, umanjenje 10%, evo ulazimo u petu godinu, pod pritiskom sindikata,
opravdano pritiskao, vi znate da sam ja pa i prošle, prošle godine u ovom našem razgovoru podržao radnike, podržavam i sad i sindikati radnike zaslužuju mnogo veće plate i trebaju se nažalost oni izboriti za nešto tako, za neko povećanje, to treba da rade sindikati, ali kažem nam, pod pritiskom tih sindikata je došlo do te mere koje i u prvoj i u drugoj godini bila poprilično nedefinisana, kažem vam, upravo u onom delu kako će se plaćati doprinosi, idu, ne idu, da, da. Jer je po toj odluci vlade, normalno da stoji odluka vlade, kako bismo mi mogli da delimo bez odluke vlade, pa je onda odluka lokalne samouprave, pa odluka svakoga preduzeća, znači ako nemate sredstva, jasno piše, obavezno da isplatite, ako imate sredstva i izdvojena sredstva kroz program na određenoj poziciji, pa smo mi radili izmenu programa u prvoj godini, da bismo to mogli da isplatimo, a jedna rečenica je kome to pripada firmama, svim zapošljenim radnicima u firmama koje su u proseku plate ispod republičkog i lokalnog proseka. Tačka. Dakle, potpuno to piše i tako smo mi to i radili, normalno su primili svi radnici koji imaju ugovor o radu, jednim delom se to odnosilo, jednim delom smo to se odnosilo i na one koji imaju koji su primljeni na određeno vreme, pa u vremenu koje su radili ili koje će raditi i oni su potpadali pod tu meru, normalno to je podelila verovatno cela Srbija, ja ne znam, znam da smo u Pirotu svi podelili. I to je ta priča, toga će biti do godine, s tim što, kažem, definisano je najzad, da to se tretira kao lična primanja i morat ćemo platiti sve poreze, dakle na 7,5 miliona koliko ćemo imati, da kažem, ono neto davanje radnicima, još nekih 5 miliona su, skoro 5 miliona su porezi i doprinosi. A što se tiče državne revizije, da, prvi put je ove godine bila državna revizija kod nas, znate da je nekoliko puta bila u kontroli lokalnog budžeta. Minuli godina, ajde, neke prošle ili preprošle su bili i u vodovodu i u toplani, ove godine su prvi put došli kod nas. Mi smo dobili neke preliminarne izveštaje o tome šta je državna revizija pronašla u našem radu. Konačni bi trebalo da bude negde u februaru. Ne bih ja mnogo to sada definisao i razglabao, da kažem, ne bi o tome mnogo pričao, pošto je još to u onoj zvanično, nezvaničnoj formi, već je to pri kraju. Mislim da je već objavljeno na sajtu, dugo je to dolazilo nama materijal sa pravom žalbi i tako dalje, na čemu je pisalo poverljivo, strogo poverljivo. Ali ono što želim da kažem, a da ne ulazim u detalje, pošto kažem taj izveštaj još nije zvaničan, bar ne do te mere da se o njemu može razgovarati, kao što su nas i mnogi proglašavali za jednu od najboljih firmi u Srbiji, koja uspešno posluje, koja korektno posluje, firma od poverenja, excellent i tako dalje, koje već sve priznanje imamo, AA plus rating bankarski. Kada Srbija ima taj rating, zvaćemo i Švajcarska, znači AA plus, Srbija ima BB ili minus ili je samo BB. Ljudi su nam rekli da smo mi u poslovanju vrlo dobri, da smo jedni od najboljih u Srbiji, bar od onoga što su oni gledali, da poslujemo stabilno. Ono što jesu neke zamjerke, ima nekih 6-7 stvari koje su naložili da ispravimo, nešto smo ispravili, nešto je mogu, nešto se mogu ispraviti, nešto ne, dali su primedbe. Ja se nadam i uveren sam da će biti tačne te njihove reči, nećemo imati nikakve prijave, bar po njihovim rečima, a ja se nadam, dakle, niti prekršenje, niti krivične, što je retkost u Srbiji. Puno toga mi imamo u praksi. Tako je. Dakle, mi po nečemu postupamo, nismo mi divlja horda ovde.
nije toga bilo jasno na papiru. Dakle, jasno se zna, ajde da kažem, upotreba mobilnih telefona, to je, mislim, velika stvar. Da, sad ima tu nekih detalja. Stavki, velika stvar. Jasno se zna ko ima pravo na telefon, koliki mu je iznos, koji sme da potroši sve preko toga, klaće on lično i tako dalje, tako dalje. Toga nije bilo na papiru, to stoji kao neka moja odluka koja je potpisana, ali nije to razrađeno kao neki pravilnik. Dakle, radi se više o papirologiji. Mi smo u jednom trenutku svu našu imovinu preneli državi Srbiji, odnosno lokalnoj našoj, lokalnoj samoupravi. Tu je bilo neki spornja, meni danas, i dan danas evo nije jasno o čemu se tu radi. Dakle, to je definisao zakon još 2016. mislim godine, da sve to prelazi tamo i tačka. Mi se još uvijek, da kažem, sporimo i dogovaramo sa lokalnom samoupravom, DRI traži odluku lokalne skupštine da mi to njima prenesemo i da smo preneli. Da. Lokalna skupština, naši pravnici, sekretar skupštine tvrde da je to postupanje po zakonu i da lokalna samouprava nema šta i kakva odluka donosi. Tako da je tu došlo do tog isknjižavanja, preknjižavanja, kad date svu imovinu morate to preknjižiti. Doknjižiti imali smo davno je još parking servis kada je formiran, pa nije jedan deo osnivačkog uloga uplaćen, pa kad su došli kod nas, sad su gledali njih, pa je stajalo i dalje da to nije uplaćeno, obaveza lokalne samouprave, oni su to uradili. Tako da, to su neke primjedbe, možda ću nešto zaboraviti, ali su svakako nebitne. Ono što je važno i što je meni vrlo drago, to su naše javne nabavke. Dakle, to je prostor, pošto vas novinari interesuje ko je gde, kad, mutio, koliko, da ja vidim, da ja to pogledam. To je prostor gde se to radi, navodno, muti, mulja, nameštaju tenderi ili ne znam šta već. Mi smo dobili najveće pohvale upravo za rad naše službe na javnim nabavkama, što je izuzetno usmeno do duše priznanje, ali je naša radnica Marina Cvetković, koja na tome najozbiljnije radi, pohvaljena pred svima, bilo je 6 članova državne revizije, 10 nas iz preduzeća, ona je dobila najveće pohvale. I meni je to drago i to je veliki uspjeh, jer je u 90 ili 99% slučajeva imate izveštaje državne revizije, dakle mi možemo o ovome pričati, ne pričati, taj izveštaj će uskoro, ako nije na sajtu, uskoro biti na sajtu, pa će se jasno vidjeti. Znači, to je javni dokument, kao što je ovaj program rada na našem sajtu. U 90, kažem, ili 99% slučajeva glavne zamjerke su javne nabavke. Dakle, to je broj jedan, šta to nije u redu. Kod nas je to dobilo pohvale i to javne nabavke u milionskim, pa negdje stotine miliona su iznosi tih spornih javnih nabavki. Mi kad smo već krenuli da pričamo, mada sam mislio da ne gubimo toliko vremena. Ne, ja ne želim da o tome ulazimo u detalj. Kroz naš program rada imamo jasno zadate cene, imamo sve. Pa. Gospodin Toliću, prekinut ću vas. To su stvari, da. Samo da vam kažem još ovo, vi znate da naš rad prema budžetu, odnosno rad koji se plaća iz budžeta, plaća se na osnovu računa i papira koji mi predamo. Dakle, kada mi damo fakturu, u njoj mora da stoji jedinična cena i množenje sa kvadratima, metrima, kilometrima. Dakle, sve je tu jasno. Zamjerka je što taj cenovnik nije kao poseban kucani papir, kao posebna odluka donesen, već je u sklopu programa. Dakle, na kraju nešto državna revizija mora da napiše, pa eto. Da. Evo da vam kažem, teo sam da vas prekinem i možda smo ušli u deo koji... Dobro, to će izaći, mi ćemo u državnoj reviziji... Koji mene kao novinara ne interesuje, mene interesuju rezultati, interesuje me ono što komunalac radi, a što narod interesuje. Sve ono što je unutra, postoje organizacije koje kontrolišu. Tako je, ono što ljude treba da interesuje i što ja ću vas pitati za njih, to je da smo mi i dalje vrlo, vrlo stabilna firma, dobro organizovana, sa
puno problema oko radne snage, nažalost, ali i dalje uspevamo da održimo nivo naših usluga i higijene i čistoći, evo, zimske službe i svega onoga što radimo. Dokad ne znam, ali je važno da ćemo, da smo i dalje stabilna firma, da nam je nova mehanizacija, da i dalje investiramo, da ćemo i naredne godine investirati, da i dalje ostvarujemo dobit, da ćemo i naredne godine budžetu uplatiti 2,5 miliona kao i ovih prethodnih 2,5, 3 koliko smo uplaćivali svake godine. Tako da, eto. Ajmo na konkretne stvari, mene interesuje ono što je konkretno. Dakle, o investicijama, koliko su u ovoj godini uložili, rekli ste malo pre, imate nova vozila, ajmo da se bavimo onim konkretnim stvarima. Da, tako je, mi ćemo godinu završiti normalno sa iskazanom dobiti, to će opet, ja mislim, biti dvocifreno u ovom trenutku, ne znamo, na devetomesečnom je to... Otprilike. Bilo negde preko 9 miliona na devetomesečnom, treba tu još nešto odbiti, ali imamo još ovaj tromjesečni period, tako da mislim da će to biti dvocifrena dobit. Što je dobro, teraju nas da radimo sa dobitom, sa iskazanom dobiti. Evo, radimo, ako neko kaže radit ćete opet na nulu, mi ćemo probati da radimo na nulu. Realizacija, kako je, ajmo od investicije? Investicije su bile u planu sa 36 miliona i 90 hiljada. Za sad po ovim procenama su 36 miliona i 900 hiljada, izvinjavam se. U proceni su trenutno 36 miliona 35 i 950 hiljada. Verovatno će se možda još nešto ostvariti u toku ovih nekoliko dana do kraja godine. Tako da su investicije realizovane sa, mogu da kažem, 100%. Šta je sve nabavljeno, da podsjetimo? Opet je tu išla velika količina kontejnera, nabavka nekih vozila, opet su išli ti radovi na sređivanju grobalja, imali smo otkup opet parcele za groblje na Tijebarskom groblju. Od većih investicija tu je ono specijalno vozilo, i onaj kamion putar, znači to su dva vozila koja smo nabavili u ovoj godini i rekli smo da svake godine moraju biti dva ili više. To je plan otprilike za narednu godinu. Sad 3 miliona i 200 smo uložili u sređivanje parka na Kaleu, znači sve ona. Da. Sa onaj posao oko sređivanja onog prelepog dečjeg sadržaja. Bilo je opet dosta kanti, klupa, tog mobilijara i na kraju sve to bude oko 36 miliona, što je bilo i zaplanirano. Sličan iznos, oko 35 miliona, se planira i za narednu godinu. Opet je tu kupovina kontejnera, znači taj kontinuitet u nabavci 100 do 150 kontejnera ne prekidamo. Prošle godine smo prvi put imali one sa zelenim poklopcem koji se otvaraju. Da. Nagazom na onu papučicu i zatvaraju, pokazali su izvanredno, sad su najzad kontejneri zatvoreni, onako su stalno otvoreni. Plastičan je poklopac, pa smo ih stavljali tamo gde nema onog žara koji niko neće da sačeka da se ugasi, jel tako. Ove godine ćemo to malo proširiti i opet je nabavka jednog autosmećara, jednog specijalnog vozila. Ovo još nismo predstavili, dakle, iz ove godine treba da ovih dana stigne. Trebali smo ove godine, želeli smo da uđemo u investiciju oko nabavke novog pauka. Odložili smo je za narednu godinu, tako da je zaplaniran taj pauk. Opet je tu dosta mobilijara, opet je tu uređenje parkova, sredili smo ove godine, eto to je bila ona novost koju nismo rekli, onaj park na železničkoj stanici. Tako je. Tako da će i do godine biti dosta posla. Ja kada kažem da sadimo 50.000 komada cvetnog rasada, mnogi ljudi se smeju, to uopšte nije lako i to je za pohvalu i želimo da to podignemo još najviše. Opet ćemo naredne godine verovatno imati sadnju, ne toliko, ali bar stotinu novih stabala. Tako da eto, opet nas očekuje posao. Imamo najavu da će nas i u toj 2019. napustiti, na sreću zbog odlaska u penziju.
još troje radnika, tako da ćemo se opet smanjivati. I 2019. nema zapošljavanja? Tako je, ta odluka ostaje o zabrani. Tako da bit će teško, ali naša je obaveza da odgovorimo svim zahtjevima. Svake godine se naš posao širio, tako o tome smo govorili, svaka nova asfaltirana ulica ulazi u naš tretman, svaki novi park traži dalje održavanje. Sada ovaj park na železničkoj stanici vjerovatno će tražiti jedno... Sve to živa materija. Tako je, možda ne svakog dana, ali svakog drugog dana će jedan radnik morati biti da sređuje taj park. Tako da, bit će posla. Ajmo da govorimo, vi ste rekli da će biti negde preko 10 miliona dvocifrena dobit, što je dobro. Ajmo da kažemo kako je ostvarena levo i desna strana, kako su išli prihodi, kako ste racionalizovali? Dobro, mi smo još uvijek tu u procenama, o tome ćemo tačno govoriti kada dođe izveštaj o radu, ali to je negdje, naši prihodi su negdje oko 282, 3 miliona, a rashodi su eto za taj iznos niši. Dakle, još ne možemo da pređemo 300 miliona, ja sam mislio da ćemo imati više, ali mi smo imali povećanje cena nekoliko godina, tako da eto, stojimo na tom nekom iznosu od nekih 282, 3, 5 miliona kada su u pitanju prihodi. Od toga su prihodi lokalne samouprave oko 80, 81 milion, zajedno sa rasvetom, sa obeležavanjem, što je ranije išlo kod direkcije. Ostalo vi sami ostvarujete. Ono što je osnovni naš posao i ono što je lokalna samouprava stalno izdvajala za nas, to su higijene i zelenilo. Održavanje higijene i zelenilo, i to je nekih 63, da, odnosno 4 miliona. Sad, recimo, skoro peti deo. Da, s obzirom na takvo poslovanje, za iduću godinu nešto od, da tako kažem, imali se sadnju ovih stabala, uredili park, hoćete li imati neke nove značajnije zahvate pored ovoga što radite u hodu? Da, plan nam je da, dobro ste setili, ispašći da smo dogovarali sve. Plan nam je da se naredne godine, što se zelenila tiče, posvetimo tim prostorima oko kolektivnog stanovanja, dakle oko stambenih zgrada. Znate da su oni u ovoj valjda godini dobili one upravnike prave ili one prinudne, tako da su se oni sada malo angažovali i rade taj posao, da kažem, dosta odgovorno, tako da su nas već tražili da eto, probamo da sredimo to, pa da sredimo ovo, pa da vidimo tu malo da bude zelenile, pa da nam sadimo neko stablo i tako dalje. Dakle, radi se o uređenju tog prostora oko stambenih zgrada i planiramo da naredne godine na tome radimo. Ove godine nismo imali vremena, niti izdvojena sredstva, pošto smo već radili ovo na Kaleu, radili onaj park dole, imali ovu akciju, veliku akciju sadnje, ali za narednu godinu smo izdvojili sredstva. Iskoristili smo njihove zahteve da u ovoj godini radimo mini neke projekte, dakle imamo otprilike šta gde treba, šta će se gde raditi, kolika su sredstva potrebna, tako da će to biti, evo, neka se neka očekuju, neka se nadaju ljudi da će im naredne godine ti prostori oko njihovih stambenih zgrada biti sređeni, jer to se nije radilo otprilike toliko koliko su stare zgrade. Izvinite, ali moram da vas pitam, da li će i stanari učestvovati? Ja bih volio da doći da sredite moje dvorište. Dobro, ne. Da li će stanari učestvovati u tamo? Neki kućni savjeti moguće da... Kućni savjeti? Učestvovati, neki imaju nešto para, neki nemaju, ali... Dovoljno je da oni to samo posle paze i dovoljno je. Aha, da ne ruši. Da bar oni vode računa o tome što ćemo uraditi, a mi smo, kažem, izdvojili sredstvo i to će biti ono, da kažem, lepo u našem poslu što će se naredne godine dešavati, jer je ispade u našem poslu lepo samo to što radi zelenilo, sve ostalo je prljavo, ružno, sa raznim mirisima. Teško, naporno. Teško, da. Tako da, eto, zelenilo nam tu malo ulepšava stvarnost. Recite mi što se pijace tiče, da li se planira neka značajnija investicija? Ne bih rekao samo vaša, gradska pijaca je gradska pijaca i gradski problem. Tako je, mi smo početkom godine razgovarali na kolegiju i ja
mislim da se već na tome radi, gradonačelnik je dao jasan nalog svojim službama da se uđe u proceduru prikupljanja potrebne dokumentacije. Dakle, taj prostor je vezan za Zavod za zaštitu spomenika u Nišu i oni su ti koji će otprilike time komandovati, kao što su oni komandovali šta će se i kako raditi na parku na Kaleu. Dakle, slična je procedura, tako da se na tome radi. Ja ne znam da li su oni pribavili uslove od zavoda, pa sada kada imamo te uslove, onda se kreću u izradu projekta. Naše želje i namjera bila da to radimo 19. ili 20. godine, mislim da je 20. realnija i da će se dole nešto raditi, jer je to trenutno najružniji deo Pirota. Najiskrenije, dakle, pijacu vodimo mi, nemam ja tu šta i da krijem. Nezadovoljan sam kako to izgleda, taj deo je najružniji. Mi smo probali, dakle, ajde sa ovakvim tezgama, pa onakvim tezgama, pa ajde da to malo ogradimo, pa ajde da ovako, da onako, da koliko toliko promenimo taj izgled, ali nije to taj nivo koji zaslužuje Pirot. Bilo je gore, sad je nešto bolje, ali definitivno... Dobro, nije sve do vas, ono, prodaja na zemlji, to neko drugi treba da brine, ne. Ja i ne tražim krivca, samo konstatujem da to nije nivo grada Pirota i da na tome treba raditi. Ja kažem, već je se sa mrtve tačke krenulo, ušlo su tu neku proceduru i moguće da će 20. godine da se tamo nešto desi. Postoje dve slike. Pošto smo zatvorenu pijacu zaboravili, tako i o tome više. Nažalost, mislio sam da vas pitam, ali... Da. To je velika greška, ali... Postoje dve slike, to je onaj tužni deo, a vi ga radite... Ovo novo groblje Pazarsko je uređeno, sređeno. Nekada davno je ovo staro Pazarsko groblje rađeno kako je rađeno. Kakav odnos imate prema grobljima pokazuje ovo novo Pazarsko groblje. Šta učiniti da se ipak malo uredi? Tu treba i vlasnici sigurno grobnih mesta da nešto urade, ali pijetet svih nas koji tamo imamo preminule mora da postoji, da mi poštujemo. Mi ne poštujemo apsolutno, tako da 70% krivice je do nas, a ostalo je koliko vi možete da rešite. Da li nije u našoj kulturi da... Da se sa tim procentom složim, mada mislim da je za nas mnogo 30%. I to mislim da je mnogo. Neke tačno, mi se stvarno na grobljima trudimo, ulažemo stvarno svoj maksimum i u novcu i u angažovanju. Ne bih želeo da mi neko kaže da neko možda sahrani, neki naš radnik nije bio malo ovako ili onako, da to su živi ljudi. Ja normalno želim da sve bude perfektno, ali nismo imali nekih velikih pritužbi na rad naših radnika, ne. Ponašanje. A ovo sređivanje, kažem vam, evo, mi smo uradili potpuno renoviranje kapele na Tijevarskom groblju, zajedno sa svim onim prostorijama. Ispred smo dole uradili jedan plato, sad smo uradili kapelu na starom Pazarskom groblju, takođe sa jednim platom. Ispred naredne godine želimo da taj asfalt koji prolazi kroz sredinu negde nekako deli groblje na levu i desnu stranu, da i to asfaltiramo. Stavljali smo ograde, farbali. Dakle, mi želimo da to izgleda lepše. Međutim, u ovom novom delu, znam otprilike šta me pitat, u ovom novom delu ima lepo jasnih staza, tako je definisano. U ovom starom delu, nažalost... Na to misli više. Znam, nažalost se ide preko grobnih mesta, sve je to jedno pored drugog, preko jedno, preko drugog. Polomljeni spomenici o kojima vi ne brinete nego mi. Tako da, prosto i nema mesta, nema prostora gde da vi provučete neku stazu ili ima tu nekih puteva, nekih staza, pa su nas ljudi molili, mi smo to počeli da radimo. Vrlo je teško tu betonirati, mali su prolazi, ne može da pustimo mehanizaciju, nema mogućnosti.
teško je da provezete i kolica da bi tamo izvezli zemlju. Ma teško da mi prođemo nekad. Tako da smo na nekim tim prolazima stavljali rizlu, neki sitan kamen da eto, u danima kada je kiša, kad je mokro, kad je blatnjevo, da to malo sprečimo. Vrlo je teško to intervenisati. Eto, čekamo neki novi predlog nekog od korisnika pa ćemo raditi na tome, ali vrlo je teško. Regionalna deponija posluje dobro. Regionalna deponija trlja ruke. Trlja ruke. Takav je posao. Ulazi u drugu fazu. Kakva je saradnja? Saradnja je dobra. Pa, dobro, mi smo na istom poslu. Dakle, u krajnjem slučaju. Tako je, mi smo. Bez njih nema nas, bez nas nema njih. Ili ima nas, ali opet na nekoj livadi sa smetlištem i onim što je već zakonom zabranjeno i u što se nećemo vraćati, daleko bilo. Deponija ima svoje troškove, ima svoj plan rada, ima svoj program rada, tako da njihovu uslugu moramo plaćati i to je potpuno jasno. Ono što je sada malo otežavajuća okolnost u odnosu na pre 5 godina recimo je što se bliži kraj ovom prvom telu, dakle potrebno je graditi drugo telo deponije, dakle neka nova investicija, to je verovatno negdje oko 2 miliona evra, bar taj podatak ja znam, tako da sledi jedno novo ulaganje i normalno da se trebaju prikupiti sredstva, tako da je došlo do izvesnog povećanja cene, nije veliko, mnogo je manje nego RTS, tamo će valjda doći do izmene direktora, neki će se radovati, ali kažem, deponija ima svoje troškove, najveći su troškovi, oni imaju mali broj radnika, to nije neki trošak, najveći je trošak izrada tog narednog tela deponije, dakle 2 miliona eura morate, to je nekih 240-50 miliona dinara. Inače, saradnja dobra. Šta mi interesuje, se povećavaju količine koje im isporučujete s obzirom da stalno kupujete nove kontejnere, a mi bacamo na sve strane? Mi smo otprilike u tim količinama koje su bile, trebalo bi da se to namanje. Recimo, koliko mesečno im oterate smeće? Mi imamo negde oko 16.500 do 17.000 tona smeća iz kontejnera na godišnjem nivou. Na godišnjem nivou, a ima 16.000 tona smeća? 16.500 do 17.000. Tigar ima oko 5.000 tona ove šljake i toga. Je li to ušlo u to? Ne, to je plus. Neopasan njihov otpad. I imamo ono što se prikupi oko kontejnera po onim malim mini kroki deponicama koje svaku u našoj glavi tako vešto radi i stvara. I na kraju i tu dođemo do nekog iznosa od skoro 4.000 tona. Tako da smo negdje na oko 25.000 zajedno sa Tigrom. Skoro 2000 tona na mesečnu nivou. O zimskoj službi ste pre neki dan govorili ovde na konferenciji za novinare. Ja moram pohvalim, onaj prvi sneg jeste iznenadio neke medije koji su spavali, ali nije iznenadio vaše radnike, ja sam bio sa njima. Organizacija je dobra i to ste i ove godine dobili u nasledstvo, tako da to je još jedan posao koji se radi i koji će u ovom periodu da vas obuzme, da tako kažem, i da vam bude posao broj jedan. Tako je. Mi smo ove godine dobili to kao novine, to da kažemo da ljudi znaju, mada smo rekli na ovoj konferenciji za štampu, mi smo opet dobili smo ove lokalne nekad nekategorisane puteve, odnosno kako ih mi zovemo, ove puteve. A tu je najteže. Pored grada koji održavamo već decenijama, da kažem. Tako da će nam to biti veće opterećenje, normalno mnogo je veći prostor, ima tu 70-ak sela još uvijek imamo koja su živa, put je dosta razuđen, neki putevi su bolji, neki u gorem stanju, širi, tešnji, negde se, evo, topli don nam je problematičan, ne možemo da odemo s nikakvom mehanizacijom, Cerev Del je takođe, Bela, postoje tu neka sela koja imaju
teške prilazne puteve, teško si u toku leta ide, a da ne pričamo o zimi kada je pola metra snega. Ali evo, taj sneg je pao, mi smo probali pre svega taj naš koncept. Koncept je da to ne radi jedna firma, dakle to je pripao nama, mi nemamo dovoljnu mehanizaciju da pokrijemo i grad i sela, mi ćemo raditi jedan veliki deo od tog posla, pričam o ovim putevima prema selima, ali smo uzeli normalni podizvođače i četiri su podizvođača koliko se sjećam. I gledali smo da svako dobije neku svoju teritoriju koju može sa svojom mehanizacijom da brzo... Da se vidi kako radi. Bar. Tako je, da brzo i da, odmah da imate uvid. Da reaguje, da se ne dešavaju slučajevi od prethodnih godina kada vi sa vašom mehanizacijom možete danas uraditi to i to, pa tek sutra to, pa presto, dakle. Pa čišćenje snega u selima traje po 3 ili 4 dana. Dakle, i ako stoji taj prvi i drugi prioritet, mi smo... Odmah te puteve, mislim da nije prošlo ni 24 sata od kako je sneg počeo da pada, mi smo puteve prema selima pročistili, bili su prohodni, odlični, da kažem, za vožnju, sa zimskom opremom. Dakle, to je preduslov. Tako da, eto, ta prva proba je uspela, položili smo je, taj način i ta organizacija je dobra, šumsko gazdinstvo ima svoju mehanizaciju gore na Staroj planini, njima je vrlo lako da za čas prođu do Brloga, Vrsovaca i do Ikenaca, tako da ne treba da neka mašina odavde ide do gore dok stigne, to je već izgubljeno sat i po vremena. I mislim da je ta organizacija dobra, na kraju vidjet ćemo kako će zima biti. Ja sam siguran da ćemo mi uložiti, kao i u sve što ulažemo, bez tu lažne skromnosti, bez neko voli Tolića, ne voli, voli ovoga, ne voli, mi stvarno se trudimo i lažemo svoj maksimum i u ovim uslugama i u iznošenju smeća i u zelenilu. Normalno to ćemo raditi i u ovoj zimskoj službi, ali efekat tog našeg mukotrpnog rada vidjet će se i zavisit će i od vremenskih uslova koji su na polju. Jedno je kada je sneg 20 cm, jedno je kada je 60 cm, jedna je priča kada je to na temperaturi od 0, minus 1 ili plus 1 stepen, drugo je kad imate sad ove ledene dane, ovoga treći ili četvrti dan kada temperatura i noću, a i danju ne prelazi u plus, to su sasvim drugačije okolnosti, pa smo imali minus 10 stepeni i tako dalje. Dakle, naša je namjera da odradimo posao najbolje, zato smo ga i dobili, da ga radimo dobro. Dobili smo ga upravo što smo 2016. radili dobro, pa prošle godine to kao navodno nije baš bilo, pa su nam opet vratili. Koliko ćemo uspjeti, kažem, zavisi od više stvari, ali opet evo molba ljudima da kada imaju neki problem, kada mi negde nismo baš otišli, nismo vidjeli, negde zaostao led, nešto se nije desilo, kažem, ljudski faktor, jel tako, to rade ljudi, da slobodno pozovu, imamo i naši telefon, imamo i onaj call centar, slobodno da pozovu i mi ćemo naš promašaj ili greško ispraviti vrlo brzo. Preposlednje pitanje, jedan utisak koji ću pretvoriti u pitanje. Pred neki dan videli ste na snimku, razgovarao sam baš na mostu, Kijamet je bio jedan od radnika vaših. Ja sam ga pohvalio, on je rekao da nema dobre organizacije i rukovodstvo, ovo ne bi bilo. Što je tako, ali ću samo dodati ovome, da li su vaši radnici, s obzirom da rade na minus 5, minus 10, opremljeni dovoljno, da rukavice, zaštitna odela, cipele, čizme i tako dalje, da bi mogli da rade? Jel odvajate tu sredstvo i po tome se vidi način na koji se brine o radniku? Ja ću vam reći još nešto, znam da to ide u javnost, ide u etar, ali... Moje mišljenje je da svako ko komunalcu kaže nešto loše, da je ili zlonameran ili u velikoj zabludi. Verujte mi, ja kažem, naši podaci su javni, ima ih svuda, tu je program, tu su sajtovi, tu su ova priznanja i tako dalje. Dakle, samo može stajati zla namera, a prosto mi je neverovatno da neko još uvijek ne zna, toliko pričamo o komunalcu, makar sa vama, ajde, ovi mediji su malo slabije pokretni, pa i njih u nedelju iznenadio s nekim. Ja sam najmlađi zbog toga. Dakle, toliko pričamo o tome, ne vjerujem da
da već ljudi ne znaju koliki mi ovim poslimom i koliko se ovdje radi. Biće mi žao ako neku svoj glavi misli da i u toploj sobi da je to u komunalstvu, a to je lepota, tamo niko ništa ne radi, blago tim ljudima, nije blago. Ja sam zato reagovao na one radi, neke utiske. Puno zato se radi, malo se prima, mala su primanja, male su plate, taj kiamit je sve to što ste rekli, sve se to dešava za nekih 30.000 dinara. Šta će ljudi moraju da rade, nemaju drugi izbor. Mi gde možemo, a to je ta HTZ oprema, to što kaže... Ja, to imaju sve. Opremljeni, to držimo na nekom maksimalnom nivou. Bar su opremljeni da im nije hladno, koliko je moguće da ti za 8 sati na minus 10 stepeni ne bude hladno. Ja, meni i ovde hladno, ali eto. Tako da, tu vodimo računa, ali u mnogim drugim stvarima im stvarno ne možemo pomoći. Nemate više ono nagrađivanje, to vi ste videli jednog radnika koji normalno do komunalcu priča lepo, mislim da je bio i iskren, nije čak ni... Dobro, i za dan firme valjda nagrađujete neke radnike. Iskren, oni ljudi vole ovu firmu, oni tu rade. Mi imamo i tu neku dodatnu našu priču ili je strategiju ili ko zna šta je, da je radio otac, pa je sad došao sin. E, ja sam s tim oca i sina baš, da. Nasledili su otac, otišu u penziju, tako da je komunalac... Ali time se poštuje firma. U nekom smislu, kao nekadašnji lepi prvaj. Porodična firma. Kao neka mala porodična firma. I ljudi cene i poštuju svoju firmu, a nezadovoljni su što su male plate, ali to je neka druga priča. Ne zavisi od vas. I za kraj, nedavno kada sam razgovarao sa gradonačelnikom, on je prosto ozario lice kad smo stigli do pitanja javne preuzeće. Malo srpskih firmi, srpskih javnih preuzeća može da radi ovako kako rade naše javne preuzeće. Imate svakog utorka kolegijume, dogovarate se. Ja bih rekao, s obzirom da sam ušao u temu i s obzirom da vas kao čoveka koji zna da bude nezgodan, koji zna da sitničari kad nešto nije u redu ovde, koji zna da podvikne, ali koji zna da bude i dobar drugar i korektan prema radnicima, da sa njima pije kafu. Dakle, taj tim i taj odnos ništa slučajno ne može da postoji. Mora, rezultat proizilazi iz nečega, iz dogovora, iz poštovanja, iz ideje, iz cilja koji mora postoji. Malo sam duže pričao, ali dozvolite mi da i ja kažem svoje. Tako je, ja sam prvo uveren da sve to ozbiljni ljudi. Dakle, vi ne možete preuzeti jedan ozbiljan posao, a voditi javno preduzeće je veoma, veoma odgovorna i ozbiljna rabota, da to ljudi znaju. Takav posao na tako dobar način mogu raditi samo ozbiljni i odgovorni ljudi, normalno sa titularom, gradonačelnikom koji je na vrhu te piramide, koji to kontroliše, usklađuje i tako dalje. Mislite da je drago i da se lepo osjeća Zoran Nikolić kada nam pukne cev pa nemamo vode ili kada udari ono loše vreme, kiše pa nam se zamuti vode. Pa to strume, to strume. Generalno radite nezahvalan posao. Tako je, nikome nije to drago. Zamislite da sad na ovim temperaturama da nemamo grejanje. Pa daleko bilo, ne do Boga. Pa, znate, vrlo je stvar odgovorna. Da, ali ima gradova gde je tako. Tu je skoro 3000 korisnika, ovde kod nas je 15, 16, 17 hiljada korisnika, toliko i kod vodovoda. Dakle, posao je vrlo ozbiljan, vrlo odgovoran. Odgovorno i dobro ga mogu raditi, kažem, odgovorni i dobri ljudi. To ovde nekako ide, što ide, ne znam, eto, dobri, odgovorni, poslovni ljudi, vodimo računa, imamo kontinuitet, imamo dobro gradonačelnik, imamo dobar budžet, imamo ne znam šta imamo, ali jednostavno nam mnogi zavide kako to kod nas lepo ide, a kad vi ovde razgovarate sa nekim ljudima, to ništa ne valja. To je katastrofa koja nije zabeležena od nuklearne bombe u Hirošimi. Dakle, vidjet ćemo, evo. Ne prolaze druge gradovi i ne vide kako je drugim gradovi. Brzo će narednog onog, ne ovog, nego onog petka 28. za dan grada će nam na dnevnom redu biti program i usvajanje programa javnih preduzeća, pa ćete vidjeti koliko sam ja u pravu i koliko nisam, kako će se ko ponašati.
Nije ovo, jeste dedovina ničija, niko nam to nije prepisao, ali, kažem vam, vrlo se odgovorno i ozbiljno radi u našim javnim preduzećima i vrlo je ozbiljan i odgovoran odnos i gradonačelnika prema nama i njegov prilaz, pa vidimo se, čujemo se i skoro svaki dan, a vidimo se tog utorka obavezno. Da. Mora da znamo gde je, šta dalje, negde problem, kako ga rešavati. Ajde sad pričamo, prošlo je vreme pa se stabilizovali preduzeće, nekako je ekonomizuje, ali je bilo mnogo, mnogo gorih situacija. Mi smo imali pre 5-6 godina najavu, nema grejanja, gotovo je, nema mazuta, preuzeli Rusi, ne daju na poček ništa, daj par, evo ti mazut, i tako dalje, i tako dalje. Bilo je tu ogromnih problema, ali dobro, svi smo to prihvatili, svako verovatno na svom poslu i u svom poslu ima nekih problema, verovatno nije lako ni Šnajderima, nije lako ni vama novinarima, trebate da izmislite neku vest, neku bombu, a nema... Ne da izmislimo, da napišemo. Pa da, pošto da izmislimo. I to tako ide, ali dobro. Gospodin Toliću, ovo je posljednji razgovor, posljednji presing sa vama u 2018. godini. Ja moram kažem da smo od 1. januara 2018. godine, pa tako ćemo raditi do 31. decembra, pratiti vaše radnike, sa svima se znamo, svuda smo bili. Nismo to radili samo zbog komunalca i nismo to radili samo zbog toga da bi se pojavilo na našem portalu. To smo radili zbog toga da ljudima pokažemo, i što je cilj svih nas, da polako menjamo svi svest, da čuvamo drveće, da čuvamo korpe, da čuvamo sve ono. Srđan Mitić je u svojoj kolumni odlično napisao. Dakle, da na ovakav način svi zajedno, vi praktično, mi informacijom, kažemo ljudima da uživaju u ovom gradu i poštuju što je dobro. Ja vam se zahvaljujem za saradnju u ovoj godini. Hvala i vama na tome što ste grdno vreme proveli s nama i izgubili svoj deo prostora medijskog ili ga iskoristiti. Ne. Pričate o nama, svakako hvala. A reći ću vam nešto što ja stvarno najozbiljnije mislim i ne bi bilo loše da ljudi o tome porazmisli i da prihvate, ako je moguće, taj stav. Svako mora voditi računa o sebi. Odatle sve polazi. O svojoj porodici, o svojoj deci. Posle tek dolazi država, pa tek onda dolazi neko javno preduzeće, pa tek onda tamo neka javna ustanova, neki centar za ovo ili za ono. Ja ne bi u 70 godina sad išao napolje. I ja ne bi. Ne vidim zašto neki ljudi krenu, pa onda imamo jao prelom noge, jao desilo se ovo, desilo se ono. Mi smo potrošili 20 tona soli, pročistili sve što nama pišu u ovim papirima. I preko toga... I što ne piše. I preko toga vjerovatno još toliko. Ali je naša obaveza da pročistimo ovaj prostor toliko. Sve van toga je opet sneg ili ledi nešto, da tu možeš da prođeš. Taj ko krene tamo, taj možda padne, možda se povredi, može da ne zna šta da mu se desi. Ali to je voditi račun o sebi. Dakle, ljudi moraju voditi računa o sebi, o svom okruženju, kažete, lepo napisao Srđan Mitić. A što da ne? A što ne bismo čuvali naše dvorište? A što ne bismo čuvali naš ulaz u našu zgradu? Što ne bismo tuđi ulaz čuvali kad odemo tamo? Zašto to je naš cilj. Zašto da se potpišemo? Mislim, koja je ideja da... Tako da, eto, ljudi, obratite pažnju na sebe, a država i neko drugi grad, neka preduzeća pomagaći, ona se staraju da to koliko toliko dovedu u red, ali broj jedan smo mi. Mi ćemo morati, verovatno, to nismo pomenjali, ajde kad se desi u ovoj godini, da verovatno će se desiti u ovoj do kraja godine, da razdvajamo smeće, to će svaki pojedinac morati u svojoj kući, u svom domaćinstvu da radi. Tako je. Suvo, mokro, ova kesa, ova kesa. Ovdje ide ovo, ovdje ide ono. Tako da, eto, ta malo veća odgovornost prema samima, svako sam sa sobom, da raščisti, da bude odgovorni, potreba. Ljudi na Kosovu, šta da vam kažem, možemo ga mi odavde braniti koliko hoćete, oni su dole, oni moraju biti odgovorni, oni moraju biti svesni i svojih odluka, i svojih mitinga, i svojih pisanija.
Dakle. A mi odavde možemo da se i unačimo da. Koliko hoćemo, daleko smo još. Dogovorili smo se da ćemo pravimo pauzu, nismo dakle, napravili kafu, pauzu. Kafu nismo popili da se... Nismo, ništa me ničim ponudili. Ja vam se zahvaljujem još jednom za razgovor.